panika. Ljubav, navika i panika. Ljubav, navika i panika. Ljubav, navika i panika. Ja ovo što razumem. Ko je ovo jezik? To ti jezik Jape, jezik poslovnih Ajkula i Vukova. Ovo više jezik poslovnih goveda, što je ovo Outlook, Outlet, Attitude, Business to Business, Behaviorism, Corporative Training, šta je ovo? Šta ovo znači? Misliš da ja znam? Pa što ne koristiš srpski jezik? Srpski, Vera, pa na srpskom samo možda naučiš 10 s lukom i kilo belog sa sodom, ne da raspravljaš o biznisu. Za pravo znanje nije potreban strani jezik. Pa zato i ne govorim srpski. Ja ću od vas mladih da poludim. Puno su vam usta Outlooka, Outletova, a ceo život se grebete o roditelje. Ćao! Vaco. Ajde, riba, sada te čujem. Moj outfit je u skladu sa framingom, a korporativni imidž u skladu sa USP, prospekcijama i groovy, a? Šta je groovy? Prospekcija. Wow, ima da se sruši kad te čuju. Jesi donela krpice? Tu su, ima da budeš kao Melanie Griffith u Zaposlenoj devojci. Da čujem se i vi. Daj, Vera. Diplomirala s najvišim ocenama, radila za najveće kompanije, govori engleski, nemački i francuski, sluša Chopina i Stravinskog, timski igrač, ali sposobna i sama da donosi najteže odluke. Izvini, a ko to? Pa ja. Pa Vera, to vam je građenje imidža. Ovo je laganje. To vam kažem, građenje imidža. Znači, kad lažeš kod pasu, onda gradiš imidž. Vera, ne da te pregazilo vreme, nego se vratila u rikver da te dokrajči. Čekaj, Kokoško, ti misliš da je dovoljno da izmisliš biografiju da bi dobila posao? Nije, zato imamo i čarap i halter. I to crne. Ali oni nisu postali velika kompanija tako što su zapošljavali kretene u halterima. Alo, žena, oni piju kafu za lobanje svojih žrtava. Aj, ne smare, moramo da podignemo kost. Misliš? Treba nam strogi izgled poslovni. Ajde, čujem opet. Aha, Outlook, Outlet, Outfit, Behaviorism, Business to Business, korporativno USB. Jo, to korporativno zvuči tako seksi. Šta ti znaš o kompjuterima? Imaju tvrdi disk. Ko ste vas dve glupače? Čuti bre malo. Ajmo opet o seksi. Aha, korporativno, aha. Znači, tako ste vi promenili svoju sliku o svetu. Svet je pun zanimljivih stvari. Gde god pogledaš, nađeš nešto korisno. Evo, ja sam u Dursu bogatiji sa 6 plastičnih kesa, 3 velike i 2 mala šarafa, 5 sličica Jugi Ofa, plastične kašice, ima nešto vlažno, ne znam čemu slučaj, ali valjać. Đubre, Jovanović, Kako đubre, šta pričate? Nakotit vam se miševi. Neće, napravio sam kuću mačkama, ja sam ekološki svestan. Ivanoviću, vi ste sve luđi. Svašta ja luđi, što je lepa ova kutija od keksa, ona treba? Ne, treba. Uzet ću je, imate li ovu pomoćnjer od bate i seke? Zdravo živo. Čičo, mi ovde ne pušimo. Blago vama, i šta kažeš? Ne razumeš šta kaže. Pitaj me odakle mi bunda. Odakle ti bunda? Našla sam posao i snova uz to činim dobro delo. Puno ovčanika, mirna savest, pa gde to ima? Pa nema nigde, ti kao činiš dobre delo, nisi malo matora za to. Ma, ajde, Vera, nego da ti ne trebaju persijski tepisi. Šta će mi? A, džemperi od kamilje dlake. Ne treba. Istočnjački začini. A, kupi onda jednu ovakvu bundu. Kićo, ti ja smo u istom biznisu, ja sam našao strašno lepi komad linoleuma. Čega? Linoleuma. O, ljudi moji, ne mogu verujem. Vera, daj brzo naočare. Šta će ti Kako moje šta će mi? naočare? Imidža, tetka Vera, držite pesnice. Ajde, požuri za kasnije. A šta će imidž? Kao traži neki posao, sam se pitam šta ona može da radi. Koji krševi. Grob do groba. Nekad izađeš samo te saleću, sad došlo vreme, nema dobrog frajera. Katastrofa. Smaranje. Ćao, deco. Otko ti? Evo, izašu malo. Ovo je ortak od Bikicinog burazora. Ćao, ja sam Janja, kako se ti zoveš? Marko. Ćete pljugu? Nemoj mi reći da pušiš. Da. Barem. I narkomančin. Da li mogu da ostavim kad doćeš? Ajmo svi sad. Kako to miš sad? Pa sad. Sad? Sad. Nema problema. Vidi ovako. Evo ti ova pakla. Ja neću kupujem novu. Zapitao sam ti broj. Ti me zove da vidiš da li kriziram. Ajde, vidim se. Koji lik? Šta ćemo s Lukom? Pa znaš kako to jedno ti isto dosadi. Dobro. A vi ste... Ja samo gledam, ja sam ono podrška. Neka, Majo, moram priznati, imate impresivan rezime. Pa moj outfit je u skladu sa mojim outletom, groovy. Dobro. Kažite mi, kako vi ste napravili USP za naše kompjutere? Pa korporativno, u skladu sa framingom i focusingom. Ja ovoliku gomilu gluposti u životu nisam čula.
Nije nezanimljivo. Vidjet ćemo, jeste vi pohađali pači u školu? Nisam. Trebalo lati. Tišina, šta vi znate o GeForce-u? Pa on je korporativan, a framing moj gruvi. Gospode Bože, da li vi znate šta je kućište kompjutera? Znam te kućica da je živi kompjuter. Sve bolje od boljega. A šta ste vi do sada prodavali? Sve je uglavnom korporativno. Bože, devojko, da li mislite da je dovoljno da dođete golih butina i da dobijete posao? Sad je dosta. Maju, izvini, moraš. Šta moraš? Ovo. Izvinite, gospodine. Ništa. Ma kako ništa, udari me, čoveče! Pa preterala si malo. Jesi videla okice, pa jabuče sve Kad to sve buze. primeti? Periskopi rade, da ga zovem sad, a? Si normalna, tek je izašao, moraš malo da ga zavlačiš. Meni pričaš, kad ga povučem za nos ima da bude ko Pinokije. Mislim, Maco, mogli si malo da se iskontrolišeš. U tome fazu nisam mogla, ja osjećam se kao posle dobrog seksa. Ti se uvek osjećaš kao posle dobrog seksa. Šta će mi sada? A nemam pojma, rekli su da sačekamo da ne znam zašto, vjerojatno će da mi se smeju. Dragane, ne mogu da verujem da ti ne reaguješ. Na šta? Na fizički napad i na haltere u životu nisam videla. Ni ja. Dobri halteri. Ne misliš valjda da je zaposliš? Pa boga mi, ako proda onih 100 kompjutera, Kojih 100 kompjutera? ma znaš, oni gore. Hoćeš da ti oljuštim jabuku? Ne, hvala. Uopšte ne jedeš vitamine. Kako ne jedem, Jedeš samo Vera? to masno đubre, imaš podočnjake do kolena. Moraš da se hraniš raznovrsnije. Pa Vera, ne smeraj, molim te. Ostaćeš mala bez magnezija. Ali ja sam više od tebe. Više si zato što mi jedeš džigericu, a džigerica je hranljiva, eto zašto si više. Isto je lijepo. Jovanović, daj da Ne može, ovo su moje, ja sam Pa meni našao. su ispale kroz prozor cigare. Ti pušiš. Ne pušim. Pušiš i možda kaže Veri pa da gledaš šta Pa će kupit ću ti ti radi. druge. Ne može, Meni trebaju te cigare. A koliko ćeš da platiš Ja za sam njih? mala, nemam para. Mala, Ne pušim, čoveče. Ajde da se menjam. Ja tebi cigare, a ti meni bombonjeru sa batom i sekom, 6 tegli, evo spoljnu gumu za Varburga, pertle, par pilotne, evo ti ovaj spisak, zgozdeni tanjir. Imaš kolica u podrumu. Što su lepe. Pomrećemo do izborne tišine. Kako ne znaš bombonjeru sa batom i sekom? Pa onaj mali kreten i kretenka. Ali imaš spoljnu gumu od Varburga? Vera, Mićo, kaži se, dragička, Maja se zaposlila. Ljudi, zaposlila sam se. Deca, nemoj se to treba šaliti. Pa mi ću samo treba da se dokažem i dobijem posao. Znala sam da ima nešto. Kako se To dokažeš? mi je Vera čista formalnost. Pa da li je dobila posao ili nije dobila Pa tako posao? reći jesam. Znači, tako reći nisi. Treba samo da proda 100 kompjutera i posao je njen. Koliko? 100. 100! Da, samo treba da nađem neku firmu i da ih nateram da kupe tih 100 kompjutera, pa sam mislila mi ću tvoja firma treba Pa se ne dolazi modernizuje. obzir, mi već imamo kompjutere. Pa da li su iz kamenog doba? Da, za igrice su nam super. Uradit ćeš to za svoje dete. Meni treba neke sitnice, Mićo. I Janje sitnice. Aha, Maco, sada sam sale za prezentative. O, ti to ne razumeš, ti nešto sasvim korporativno. Baš je sladak. Kupit će mi auto i to roze kabriole. Ćao. A kuza jabučasta. Korporativno. Kapiraš? Korporativno. Aj, ćao. Korporativno. Skidaš ti neka te cvikire? Samo kad čitam. Korporativno. Korporativno, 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 korporativno. Dosta više. Nemam prekini, tako Boga znate. Ej, ćao ljudi, treba mi vaša pomoć. Došla mi neka rodbina, jednog nema gde da smestim. Ako bi mogo noćas da prespava kod vas, mnogo bi me Kakve zadržio. rodbine ti će? Milosav iz Begalice, mnogo divan čovjek. Ajde, Milosave. Ajde, čoveč, slobodno, ajde. Ovo je moj Milosav. Iz Begaljice, kažeš? Pa kako je u Begaljici? Dobro. Ne pitam tebe, njega Pa pitam. kaže ti da je dobro, jel tako Milosave? Evo, klima glavom. Šta klima glavom, ništa mi se to Jo, kiću baš ne srce si, sviđa. Veročka. Slušaj, ako se slučajno desi, a ne može da se desi, ali ako se desi da neko traži Milosava, vi kažete da nije tu. Ti spavaš ovde, spavaš tu. Gde spava, Ajde, kiću, ćao, hvala šta ti je puno, tebi? čao. Vidi je! Gasi televizor. Jel te su rešili problem vode u Begaljici? Da, nema problema. Hvala Bogu da su vam bar nešto rešili. Jeste vi rod kići po ženskoj liniji? Da, nema problema. Da sam vas ja možda videla na televiziji, negdje u nekoj emisiji Dnevniku i tako nešto. Da, nema problema. Allah, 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 Allah,
Damas, glavni grad, pa kad sam bio ja u gimnaziji... Nisam znala da je u Siriji ima begaljice, da tamo imaš rođaka, ti nisi normalna. Sad si počela da trguješ sa ljudima, odmah da si došla da ga odvodiš odavde. Ma neću da ima ništa sa njim, mi smo intelektualci, možda čovjek ima eksploziv. Halo? A jesi gladan, Milosave? Hoćeš da jedeš, a, mam? Da. Nema problem. Šta ti ostavi to? Dobro, nije dobro nego perfektno. Dakle, Milosave, bolju večer u životu nisam pojela. Ni ja, svaka čast. Ja se pitam nešto, je li 3 paradajza? Da, nema problem. Znači 3. Ja prelazim na arapsku kuhnju. I ja isto. Šta ti izgleda kako čovjek sprema ti kad nam zbrljaš ono tvoje? Čekaj, polako, naučit ću, sve mi objasnio Milosav. Ovaj ne mogu nikako da rešim. Stavim zagradu, pomnožim, ali ne buni ovaj kvadrat i vidi što dobijem. Ti si genij i razbiješ matematiku. Vidi sad ovaj problem. Nema problem. Milosave, svaka čast. Ovo je moja pokojna Mileva, mnogo sam je volela. Miće je u grob oterao. A, vidiš, evo ga Mića, ovaj ćelavi kokojot. Evo što mu je sladak, brat. Aj, vidim. Kako se zove? A? Ovaj sa slike, kako se zove? Ahmet. Stvarno je sladak, znaš da ličite? Jel imaš njegov broj mobilnog? A? Ahmet mobilni. Nema problem. Evo, ovdje imaš malo suvi šljiva, oraka, smokava, da ti se nađe usput. Ovo ti je moj broj, javi se ponekad. Ovo ti je moja slika, daš Ahmetu, pozaditi broj mobilnog. Ima kod vas samo more. Kako more, pustinja? Ajde, zakasnit ćemo. Ajde, svašamo se čuje, nemoj da ne pišeš. Bravo! Ode Milosav u Evropu. Ode. A što si takav, daj mi te Gdje su papilote, cigare. železne tanjire, jesi našla predmete sa spiska? Pa nisam, nema da vidiš, nema. Pa tražim Jovanoviću, tražim joj. Ćao! Šta je? Nemoj da zaboraviš da voliš onaj kompjuter ako misliš da se zaposli. Uvali sama. Vera! Hoću, šta se dereš? Obožavam te, mua! Znam ja tu ljubav. Ama, Mićo, čoveče ne dolazi u obzir. Direktore, moramo da idemo u korak sa tehnologijom. Na kompjuterima samo skidate pornografiju. Sigurno se kamera sam paprano platio, nemamo njih nikakvu vajdu. Do juče se Lizama stiljava od lovko, sad ne možeš bez Windowsa. A slabo cenite svoje radnike, a i malo nas plaćate. Ma koliko vas cenim, dosta vas i plaćam. Ajde. Vrata! Izvinite. Majo, ne brini, operacija u toku. Šta je ovo, Mićo, s ovim kompjuterima, mal me struja ne uvi. Pa zastareli. Ti si izbaksuzirao, zastareli, evo sad svi potrkaš. Da, evo i mene drva. Baš volim, za kaznu ti ćeš da nabaviš nove kompjutere. Mićo, majstore! Vera, kaži Dragička. Janjo, klošarko. Mrš džukila. Ručak tražiš, a? A kada dovati krđu ću se napiti. Šta radiš to, Janjo? Mrš džukila. Što džukilo? Ko ti je ova? Ma dobra riba, samo malo opičena. Znači, ako prodam tih 100 kompjutera, ja zahtevam njeno mesto korporativno. Čati? Naravno, dušo. Dobro, ništa, onda idem ja da radim. Doviđenja, šefe. Ali je debela, kad ćeš reći, Dragane, da su naši kompjuteri na 165 volti? Što da ih kažem, nek se sama izde radi.
Mićo, nabavio si kompjutere po odličnoj ceni svaka čast. Jedva čekam da ih montiraju. Bilo mi je zadovoljstvo, gospodine direktore, da pokažem svoju ljubav prema vama i odanost firmi. Sjajno, takvi nam ljudi trebaju. Šta bi ti učinio nekome ko nanosi štetu tvojom preduzeću, onako krvnički, mučki? Mom preduzeću? Pa vi ga rukama zadavio. Odlično, dođi. Da ti pokažem jednu barabu što je snimila naša sigurnosna kamera. Gledaj. Ko je ova baraba što fajta kompjutere pa nas posle drma struja? Pera. Koji Pera? A moj brat blizanac. Ding, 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 ding.